Gledanje ovog TV paketa omogući vam je grad Niš. Osnovna škola Vuk Karadžić u Nišu obeležila je svoj dan. Ova škola je sa radom počela daleke 1927. godine, što znači da je obeležila 88 godina svog postojanja. Na obeležavanju dana škole prisustovali su mnogobrojni roditelji dece, predstavnici lokalne samouprave, bivši i sadašnji nastavnici i učitelji ove škole, kao i deca koje pohađaju ovu školu. Na obeležavanju dana škole mnogi učenici koji su imali u prethodnoj godini uspeha na mnogobrojnim takmičenjima i ostvarili zapažene rezultate, dobili su zahvalnice i prikladne poklone, kao i nastavnici i učitelji koji su svojim radom doprineli ovim uspesima dece iz ove škole. Jedna od učiteljica koja je radila na pripremi programa za dan škole kaže da je priprema ovog programa trajala oko 2 meseca. A također smo i upitali ko je učestvovao u realizaciji ovog svečanog programa. U predstavi, u recitalu koji sam ja spremala uz pomoć još jedne učiteljice Dobrile Stojanović je učestvovalo 12 dece, 4. razreda. Znači 4. 3 i 4. 1. Učenici 4. 3 i 4. 1. A učiteljice Verica Bogdanić i Vukica Miladinović su pripremale ritmičku sekciju 3. i 4. razreda. Nastavnici srpskog, muzičkog, nastavnik likovne kulture i bukvalno ceo kolektiv je učestvovao u pripremi za dan škole. Osnovna škola Vuk Karadžić radi na modernizovanju kao i pružanju usluga koje odgovaraju učenicima kao i njihovim roditeljima, napominje direktorka osnovne škole Vuk Karadžić. Od ove godine učenici 1. razreda imaju ponuđenu u školi celodnevnu nastavu. To podrazumeva da učitelji sa učenicima rade na izradi domaćih zadataka i podučavaju učenike kako da uče. Dakle, praktično učitelji preuzimaju na sebe onaj deo posla koji roditelji obavljaju kod kuće. U ime škole ste potpisali protokol o prevenciji osipanja deci i sistema obrazovanja. Šta očekujete od tog sporazuma? Mi ćemo i dalje raditi svoj posao i ulagati sve napore da ni jedno dete ne napusti školovanje. Šta će raditi druge strukture vidjet ćemo, ali nadam se da će i oni biti na ovom istom putu na kome smo mi bili do sada. A sada da zajedno pogledamo kako je obeležen dan škole u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Dozvolite da vam se predstavimo na svoj način. Hvala.
Želiš li da me stigneš bez brige, evo ti slova, čitaj knjige. Evo ti jednog, računa gruba, 30 slova na 32 zuba. I kakva šala, 30 slovaca na 100.000 osnovaca. D se kao dugme, prišilo za nece, kao medenjak, pa samo slagi. Dudinjo, dinjo, drenjino, dunjo, draga duša moja, D kao dobar dan, D kao slatki nadev jezik. E se otvorio, kao izvor pa teče, kao uporan pa cveta, kao sunce pa greje, kao prepelice, čuču žiku slova, male iskre svetlosti. Naravno ga znam, išao je od grada do grada,
stop po stop, sa štakom u ruci obišao je Evropu. Išao je po celom belom svetu, a zvuku nam dao znanje i prosvetu. To je Vuk Stefanović Karadžić! Patricija, znaš šta ima nova? Šta?
Mama mi kaže, šašava moja, šta se to zbiva u tvojoj glavi? U njoj dečaci, kažem, postoje. Dečaci smeđi, crni, plavi. Mama mi kaže, pusti priče, zbijen je tako, na što liče? Ja rukom mahnem i uzdahnem. Svi oni liče, svi mnogo liče. Na nešto lepo, kao iz priče. Na sve što čekam, na sve što hoću. Liče na nemi i na samoću. Šta da se radi, mama veli? Ja kažem ništa, već da se želi. Da nikad čekanje ne izgleda. Mama me pita, a da li to vredi? A ja se smeškam, vidjet ćeš, vredi. Ništa neću da kažem, jer neću. Ona je jedna neozbitna, najobičnija balica. Mi stari, mi iz sedmog razreda, stavljamo ruke u džepove, zvizvićemo kroz zube. Ma baš da zbriga za tede možda. Ništa neću da kažem, jer neću. A ako pomijem na nekog drugog, postaću najgori džep u školu. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izlazim iz škole, nakrenim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom. Bar da me devojčice vide. Devojčice su smešna stvorenja. Dugonoge, okrugle, pegave ili krtkovide. Mnogo lažu i ogovaraju. I pišu ljubavna pisma koja meni stave pod glupu. Meni je sve to dosadno. Ipak, pročitam pisma, najljepše reči prepišem, ako mi nekad zatreba. Dosadno mi je da porastem, da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji porastu, prvo se danima mrze, onda se danima svađaju. Jedino mi je žao moga tata. Da je ostao dečak kao ja, baš bismo divno mogli da se družimo i da budemo zaljubljeni u nastavnicu istorije. Sve ostalo mi je dosadno. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Nego nakrijem kapu na levo oko i povijem se sa roštrojicom. Čak i kada nema devojčice. Čupera kose obično nose. Neko na oku, neko do nosa. Ali ima jedan čuperak glavu. Zamisli gde? U mojoj glavi. Kako u glavi da bude kosa? Lepo, u glavi. Ali to nije moj čuperak glavi. Već jedna dečka iz 8.2. Pa šta? Vidjet ćeš šta. Kad jedna dana čuperak neće kosa duže, malo pa u tvojoj glavi uđe. Pa se umudriš, udrbeniš, malo pa, to malo pa cvimeniš. Pa izmešaš rotkve i romboide, izmešaš note i piramide, izmešaš kotire i gradove, i sportove i ručne radove, i tropsko bilje, i stare grke, i lepo ne znaš šta ćeš od muke. Sad vidi šta će pere plavi, kad ti se danima moda po glavi. Neka svako od nas, bar mrvicu retinstva, ponese u svojoj ruci i sačuva u glavi. Možda vas bez te mrvice neće ni sresti, ni stići, a živit ćemo skupa, u isti bioskopići, u istom restoranu ručati istu hranu, u istoj ulici možda prolazit će nam dan. Pa ipak bez te sićiš na prvo detinjstvo. Bićemo toliko tuđi, bićemo toliko strani. A kad godine minu u beskraj, u daljinu i prođu šareni dani, kao da nikad nisu tu. Videš da ta mrva, majčna mrva detinjstva, nov neki život vredi.
nekim običnim stvarima, po žutim spomenarima, kao večno novi nepoznati sadržaj. Zato i vredi sanjati, zato i vredi živjeti. Šta nas sve ostalo tiče? U ostalo, šta vredi o prvoj ljubavi i dalje da se soli? Izvoli, samo izvoli. Ako je tebi isto, ti kaži. Ako ti nije isto, onda se sve ovo ne važi. Mreža obrazovnog razvoja organizovala je stručni skup pod nazivom Formulovanje o inkluziji, na kome smo i mi učestvovali. Želimo da vam pokažemo kako smo tom prilikom predstavili našu školu. Oh,
Thank you.